strašno, imam keca ispred, ti imaš. Šta je tebi, je li imaš neki dream car onako da jednog dana kad se budeš, ne znam? U isto vreme smo u stvari ja i žena imali standardnog Civica, ja istog takvog Civica. Strava, imali ste dva? Da. Skoro sam bio na navaku ovo AMG Experience, što je bio. Dobro, kako se čini? To je da kažemo nešto poslednje, bilo je baš dobro, mogu da ti kažem. Šta misliš o Kinezima? Jel misliš da imaju potencijal? Ja mislim da imaju veliki potencijal. Imaju, određeni brendovi da. I dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, vi ste na kanalu Hot Heels. Niste me dugo vidjeli u ovom formatu. Mislim da znate šta sledi s obzirom da započinjem na ovakav način ovaj video. U pitanju je ona naša čuvena vožnja kartingom i one trke. Danas imam baš jednu veliku čast, kako da kažem, da ugostim jednog YouTubera koji deli istu strast prema automobilima kao i ja. Evo sad da se okrećem, pošto sam ja omašila skretanje. Deli istu ljubav prema automobilima kao ja. On je na autosceni, ako se ne varam, skoro deceniju. I mislim da je to zaista veliki uspeh. On je, ako ne, jedan od najpoznatijih. Ima ih par mojih kolega. I evo, stižemo po njega. U pitanju je naš dragi Ivan Testostiron. Izvoli, Ivane. Dobar dan, Ćao, Ivane, dobar dan, Majček, gde si, kako si, dobro? Super, kako si ti? Evo, odlično. Znam da voziš motor i da si sretno smrzao, da ste kupili s ove lokacije. Ali dobro, evo, krenulo je lepo vreme, ide na lepše. Konačno, jedva čekam lepo vreme. Tako da je super. Kako je danas, šta se radi? Znam da snimaš non stop. Da, pun je gas. Dobro što je jutro, kako si me pozvala, posle idem na snimanje opet. Testovi standardno, znaš i sama. Da, sve znam. Znam zato što kad god smo se čuli Ivan i ja, on meni kaže ajde tamo za 2-3 nedelje može. Znači čoveku je raspored full bookiran. Dobro i ovaj datum što smo uhvatili da bude kako treba. Baš je. Ali drago mi je sjajno sunce, tako da nam je za karting strava. Tako da Ivane, dobrodošao u moju emisiju. Hvala ti, mi smo jedan lep, kratak format, vrlo sažet. Evo, uključujemo se na autoput. I baš mi je drago da ugostim nekoga konačno ko gaji isto ljubav prema automobilima kao i ja, ako ne i veću u smislu da si dosta duže na ovoj sceni od mene. Hoću da mi kažeš koliko dugo i kako je počela ova ideja o snimanju uopšte emisija? Koliko dugo? Skoro deceniju. Evo, 9 godina. Tako sam ti najavila. Da, 9 godina u ovom, da kažemo, autoindustriji. Tako da ne, pa ono, ljubav, kao klinac, evo, kao i ti što si mi rekla, ljubav prema automobilima, gledao strane, da kažemo, te neke vlogere, koliko je to bilo kao vlog, kao youtubere sa automobilima i onda, ajde, pošto ja volim da krenemo u to. Da. A kad smo kod kupovine polovnjaka, imamo Car Vertical aplikaciju. Kao što znate, uz kod Hot Heels dobijate 30% popusta. Konkretno, ovdje smo naveli primer jedan Audi, gdje možemo da vidimo da kilometar sat dobro izgleda, da je pravni status također dobar, ali naravno kod oštećenja je potrebna pažnja i to je podvučeno žutim. Čim uđemo u galeriju slika, odmah konstatujemo kakvo je oštećenju reč i mogu reći da je poprilično havarisan i da izgleda jako loše. Ono što dalje možemo da saznamo da nije pronađen nijedan problem u vezi sa krađom vozila, da je provereno u 9 zemalja na svetu i kilometar sat da je tačan. Da je stao negde na 19.685 km prvog meseca 2019. godine. Također nismo pronašli nikakav zapis o pravnom statusu ovog vozila. Tehnički pregled, nije pronađen nijedan zapis. Upozorenje, imamo 2 zapisa za vozilo, nisu klasifikovani svi delovi, tako da što se tiče visine štete, nemamo konkretno koja je to visina štete u dinarima, da je procena nešto oko 600.000, ali nije pouzdano. Također nije pronađen jedan problem što se tiče evidencije vozila prirodnih nepogoda, zemljotresa i ostalo. Tako da uz kod Hot Heels 30% popusta downloadujte Car Vertical aplikaciju i koristite. Aj sad nešto samo, pošto znam da ne pričaš puno o privatnim nekim stvarima, hoću da te pitam, znam da si sa Hondama, Civic, kako se već, baš u ljubavi. Pa mi reci, je li dalje to stoji ili? Još uvijek imamo jedno hibrida novog. Stvarno? Da, to nam je kao da kažemo auto. Je to crni onaj? Jeste. Dobro, šta misliš o tom autu? Misliš sigurno sve najbolje, čim ga imaš? Da, odličan. Mala potrošnja, lep za grad, lepo se vozi.
isto i kad ga stisneš super ide, tako da... To kubikaže? To je 2000 kubika, ali je hibrid, pa... Dobro, nadomešćuje sa baterijom, ali tako malo je... više je lagan, on je onako lagan. Posle Type-R-a, on je lagana priča. Znači, znam da si imao i pre toga, je li tako? Da, Type-R je bio pre toga. U isto vreme smo u stvari ja i žena imali standardnog Civica, ja istog takvog Civica. Strava, imali ste dva? Da. Pa vi ste baš Civic Pa pazi, nije to je tako ispalo na kraju, ali nije da kažem da sam sad Hondaš, samo Honda da volim, nego tako je ispalo neko. A ja sam mislila da si baš ljubitelj, pa kao to je onako... Sad sam i postao ljubitelj Honda, ali tad kad smo ušli u tu priču od 10. generacije, nije bilo tako. Mislim, jednostavno svidio mi se auto, kako se vozi, kako se sedi i to je to. Dobro, okej, ja sam mislila baš ono kao Honda i to je to. Kao što sam ja za jedan brend, da ga ne spominjem sada i ništa ne vidim sem toga. Da, ali dobar ti je prevoz, moram da kažem, odličan. Ne vozim ga često, baš ga čuvam i pazim i onako to mi je dream car bio. Koliko si prešao? 33.000, za 4 godine. Dobro je to. Za ovaj tip automobila odlično. Pa, i to je previše, sad smo bili neka tura Hrvatska i tu sam malo nabila nekih 3000 km, neplanirano, užas, ali okej, stvarno auto koji služi, koji ne može se pokvari, tako kažu bar. Kaži mi, molim te sad još jedno malo onako privatno pitanje, da li imaš podršku porodice, to je tvoje supruge, šta ona kaže na sve ovo? Uvek. Mora, da. Jednostavno to bez toga ne bi moglo ništa da bude... To se podrazumeva. Aj mi sad reci malo još, pošto vidim da si bike guy, je to samo sada kad si krenulo lepo vreme pa izbegavaš gužve, izbegavaš piceve jutarnje ili si inače na motoru kad je leto? Pazi, to je kao klinac, meni je motor bio samo do polaganja za auto, pošto sam baš za automobile volim. To je ono do 50 kubika bilo, tako? Pa da, tad šta je bilo, ja sam vozio i nešto veće motore, ne toliko legalno, ali okej, ali sam kao dvotočkaš mi je bio samo prevoz dok ne položim za auto da mogu da vozim automobile. I onda dug period nisam vozio i sad kako sam u Beogradu, kako mi je potrebno da sam sa skuterom u stvari, pošto imam skuter, nije to, ajde da kažem, klasičan motor, više izbegavanje gužve i nekako lepo je, ne znam. Sad mi je to omiljeni prevoz, tako da videla si, evo, čim malo lepo vreme, odmah je... Podržavam te, pogotovo kad su ovi špicevi, jutarnji haos u Beogradu, ali ja tako ne volim motore u smislu mislim da su jako nebezbedno prevozno sredstvo i da nisi zaštićen ni u kakvom smislu na njima i baš se ježim od njih, tako da mislim da ste svi vi koji vozite motore vrlo hrabri. Mislim, uopšte ne znate. Zavisi od vozača, ne. Sve je do tebe, realno. Tako ja gledam i u saobraćaju. Znaš, ljudi su uglavnom nešto kad je neka gužva, neko ti izleti, nerviraju ja nisam uopšte taj tip, ja sve mislim kao da je do mene i, znaš, lagano prolazim kroz gužvu i sa kolima. I to smo i pisali u komentarima, znaš, kad gledaju dok je vožnja, na primjer, kad je neki gradski auto. Da, ti baš lagano voziš u videu. Kaže, kako se kao ne nerviraš oko toga, ti uleteo. Vidim da nemaš te komentare. Ne. Ti si čak iskoncentrisan na priču o autu koji prezentuješ i voziš lagano. Čak kad smo bili u kontaktu, kad smo pričali, ti si mi pričao da je čak i nekad ti izmontiraš neki video, sam da nešto, mislim, to je stvarno preokupacija, to baš znam ja iz svog iskustva koliko traži vremena, tako da stvarno moraš da voliš ovaj posao. Jeste. To je jedino za svaki posao, ja to tako gledam, znaš. Tako je. Ako hoćeš da se baviš nešto, posebno full time job da ti bude, mora da voliš. Tako je. Ajde sad, molim te, reci, šta ti je od ovih sad, znam da ne možeš da idealizuješ nijedan brend koji si konkretno sad nešto govoriš, ali da li imaš neki brend koji ti onako baš pri srcu, onako baš ga simpatišeš ili bi jednog dana voleo da nešto tako lično i voziš, ko što bi ja volila GT3, tako sad lupam, ali bi volela. Šta je tebi, je li imaš neki dream car onako da jednog dana kad se budeš, ne znam, za 10 godina? Sad mi je nemam dream car kao jedan, ali mi je par automobila u glavi koje bi voleo. Evo sad kada je bio sajam automobila, Porsche 911, to mi je kao u nekom, da kažemo, sportskom. GT3, Touring, evo. Da, njega sam snimao i on mi je ostavio nekako baš... Kako ti se čini? Aj baš kad smo kod toga. Baš odličan utisak. Očekivao sam da je više za stazu, da je više onako orijentisan, da bude tvrd, znaš, da nije upotrebljiv,
Auto se vozi ono... Jesi vidio kako je upravio, kako je udoban, jesi ga vozio? Da. Baš mi je drago da delimo mišljenje. I to je ono što uvijek kažem, nema turbo atmosfera, vrti se do 9000 obrtaja, fenomenalan. To mi je kao sportski, serija 7 BMW-ova, eto za neko putovanje. To sam čula da si stvarno auto, baš onako auto. Ja prvo sa serijom 7, jako sam bila skeptična jer je zaista previše su ulagali i obratili pažnju na one detalje, na ne znam, one kristale, ja ih zovem kristale. Ali zaista je ženskoj publici, da kažem, jako dopadljiv jer estetičan je puno, ali ono što me je oduševilo, iako je jako težak i gabaritan, to je auto koji zaista poteže i može lagano da stane na crtu s nekim automobilima. Ide, baš je upravljiv, baš je onako, dok sam, na primjer, kada sam upoređivala Mercedesa sedmicu i S-klasu, stvarno, ja sam toliki ljubitelj S-klase, ali ta sedmica ipak mi je kupila. Meni je sedmica, ono je, kao u nekom rilu sam rekao, ovo je brod, znači ovo je auto u svakom smislu, eto to komfort, put, dugačak put, za uživanje, serija 7, za neku vožnju, eto, svaki dan, iako za nas koji volimo entuzijasti vožnje, mi je GT3 Touring. GT3 Touring, bravo, baš si mi sad... I ono kao treće vozilo koje bi volio da imam off-road, ova nova Toyota Land Cruiser, znam da se mnogima ne sviđa dizajn kao da je ono iz lega izašla, ali ne znam, meni je super. Da, meni je super. Ali eto, Land Cruisera nisam imala prilike da probam, ali sam čula da zaista su ga onako i unapredili, da je sad još moćnije u tim performansama, da je onako totalno jedno od onoga što je bio. On je uvek bio jedan auto koji može da prevazilazi, da, viš, ovaj motorista, ovo je baš onako... To baš nije bezbedno. Ovo je baš ekstremno. I ja uvek mislim, imam tu neku predrasudu o motoristima da su tako svi polu neki ekstremi. Znači nije, dobro, ti si lagan. Vučete uvek da vuče motor. Jel te vuče? Da, kako ne. A koja je kubikaža ovog skutera? Ovo je 350, ADV 350. 350, pa nije to, sad da kažemo, slab motor, to je baš onako fino. Ti možeš i da putuješ sa njim, ili tako? Pa za neke međugradske, da kažemo, relacije okej, ali ovo za grad, meni posebno za stvari, možda smestiš ispod sedišta u onom koferu pozadi, udoban je, znaš, lagan za vožnju, tako da mi je to bilo prvenstveno da mogu, da nemam problema sa parkingom i da mogu svaki dan, evo koji sad. Mislim, pametno je, ali ja od kad sam ko klinka vozila motor i pala, više nikad mi nije bilo palo na pamet da sednem, ni da me voze, ni da se vozim. Da, vidiš, i ja sam padao i opet. Ja ne znam, nekako mi je strah neki, tu mi je strah i vjerojatno to, naprimjer, događalo mi se i ekscesa s automobilima, ne da Bože da sam imala neke saobraćajne nesreće, ali da ne znam, zamalo da se nešto desi, da se malo, da sada ne detaljišem i nemam taj strah, nemam odbojnost, čak stvarno sam fanatik za brzom vožnjom, naravno, gde može, ali motori, tako da baš si me oduševio kad sam videla da voziš, znači na videima deluješ onako lagano i smireno, mislim i uživo, ali u stvari ipak si malo imaš tu dozu. Da, uvek mora. Da li si bio na nekoj stazi, jesi posjetio neku stazu, imaš u planu da posjetiš? Skoro sam bio na navaku AMG Experience, što je bio. Dobro, kako se čini? To je da kažemo nešto poslednji, bilo je baš dobro, mogu da ti kažem. Nisam očekivao ništa specijalno. Poslednji put na istom tako nekom eventu na navaku sa AMG-om je bilo pre, čini mi se, 7-8 godina. I tad nije bilo toliko, da kažemo, agresivna vožnja, sad je bilo super. Baš onako kao polu neki trening. Tako da sam baš zadovoljan. A evo skoro isto sa Maseratijem MC20 Stradale, ova trkačka verzija. Strašno. Abu Dhabi, da, tu je bilo na F1 stazi. Bio si tamo, ali tako? Na Yas Marini? Na Yas Marini, da. Kako se čini ta staza? Super, baš. Jako drugačije od svih. Jesi vidio one uspone, one krivine? Meni je bilo muka kad su me provozili prvi put u životu. Sam bila bela kad sam izašla. Ja ne znam kako je to bilo. Jesi ti vozio ili... Ne, profesionalni vozač je vozio Stradale varijantu, GT2 Stradale Maseratija, a ja sam vozio Gran Turismo. Kakav ti je Gran Turismo na stazi? Gran Turismo mnogo mekan na stazi. Mekan? Da, baš mekan. Ja sam ga vozio na Avali u Trofeo varijanti. Ovdje je bila Modena, čini se. Slabija verzija, ali na Avali Trofeo sa onim Skyhook oslanjanjem njihovim brutalan, znači baš za vožnju super. Na stazi, znaš ti sama, potpuno drugačija priča kada voziš auto i kad su široke, da kažemo, sve, potpuno je drugi utisak vožnje. Ta Modena mi je bila nekako mekana, znaš, onako... Nije za stazu. Posebno ne za onakav tip staze, pošto je ono baš
široka, brza staza, ali GT2 Stradale, ono, neverovatno. Ne, meni taj auto izgleda baš lepo, jako drugačije od sve. Kao neki concept car, kao da još nije, sad sam ga baš videla na sajmu, stvarno je... Posebno u onoj ljubičastoj boji, to je... No, bože, kakva boja. Druga dimenzija skroz. Moj sin, pošto i on tako ima velike simpatije, pretpostavljam kao i tvoj sin prema automobilima, i kad je video taj auto, rekao je to mi je omiljeni. Rekao, kako to omiljeni kad je BMW do malo pre bio? Kaže, stvarno i ono otvaranje... Da, otvaranje vrata, to je svima nama kao klincima bilo najzanimljivije. Wow, da. Znači, bio si na Yas Marini, baš si me oduševio. Ja sam bila pre manje od možda godinu dana i kažem ti, baš mi onako ostavila utisak kao najekstremnija staza u smislu da ima... Nije takva staza kao kod nas. Ta staza koja je tamo nije, ja mislim, svojstvena stazama po Evropi. Onako, baš je drugačija. Ja mislim da i ti deliš to mišljenje stalno. Ali verujem da ti je bilo lepo iskustvo, ja mnogo volim Emirate i te zemlje, sve gdje je jako toplo. Prelepo, i onaj hotel koji gledaš na stazu, ja sam imao sobu direktno, pa ti si imao full iznad staze, tako da je to... Prelepo. Ekstra. U svakom smislu. Kakav ti je utisak sa ovogodišnjeg sajma? Ajde to da te pitam jer se nismo vidjeli. Sajam je bio pre, ajde kažemo, 2 i nešto meseca. Kakav ti je utisak? Šta ima? Je li imaš neku zamerku? Jer znam da se, na primjer, sad je Porsche imao štand, prošle godine nije imao i sad mi je baš bilo drago što su se pojavili. Da, čini mi se sad Mercedes nije imao. Sad Mercedes ove godine Mercedes nije imao. A ne, generalno ove godine je dobar sajam, malo su preovladili Kinezi, to mi je onako... Jesi ti primetio? Da. Pa mislim, generalno tržište je tako, posebno kod nas na Balkanu, za neki, da kažem, do 30.000, to stalno isto pričam, ljudi imaju 10-15.000 da daju keša, ostalo na kredit, gledaju šta mogu više od opreme da dobiju i donekle je razumem. Tako da su Kinezi tu videli odličnu šansu na našem sajmu. Šansa je super, to stvarno. Tako da, eto, to mi je neki utisak da je mnogo bilo novih nekih kineskih brendova na našem sajmu. To mi je prvi utisak kad pomislimo o... Isto, ona jedna hala, ja ne znam, sad zaboravila sam broj, puna je bila Kineza. Šta misliš o Kinezima? Jel misliš da imaju potencijal? Ja mislim da imaju veliki potencijal. Imaju, određeni brendovi, da. Neki se gube malo i sa dizajnom i sa kvalitetom, ali određeni brendovi stvarno imaju ozbiljan potencijal. Da. Bio je on je bio interesantan, baš imaju dobar dizajn i sve, ali ta dva modela koji su kao SUV, i onaj Seal, čini mi se, koji je kao standardna neka mala limuzina, nešto kao Tesla trojka, kod njih jedino ne vidim potencijal, oni su super kvalitetni, izgledaju super, cena je okej, ali su full electric, što mislim za naše tržište da još uvijek nije. Oni su full electric svi, ja sam mislila da postoji neka varijanta da je hibridna, ali... Oni jeftiniji su neki hibridi, poluhibridi, ali ovdje, da kažemo, malo ove ekskluzivniji modeli su electric, što nije baš, da kažemo, za naše tržište. Nije za naše tržište, mi smo i dalje na onom nivou hibrida, da možemo da punimo u garaži auto i to, ali i mislim da nemamo još infrastrukturu za full electric. A i ne treba. Pa i ne treba nam. Ja vozim Minija koji je električan, a to je jako zahvalan auto i ne mogu, evo, zadnjih godinu dana, ne mogu da se setim kad sam sipala gorivo. Znači, jako zahvalan auto, ali u smislu gradska vožnja. Za puteve stvarno ne mogu da kažem da bih se usudila da izađem na neki autoput do, ne znam, Austrije sa full električnim autom. Dobro, u većini slučajeva je tako, kod više automobila, pa da. Nije mi nekako, nisam još sigurna u to. Ali mogu da ti kažem, evo sa BMW i4, bili smo do Crne Gore, čini mi se pre 2 godine. BMW i4, dobro. Da, koji je isto full electric i u glavi mi je bilo, mnogo sam bio napet pred polazak, da, kako šta, dok nismo otišli. Kad sam otišao posle vraćanja je bilo kao, ma gde god stignem. Znači, ipak ti je bilo okej. Da, mnogo je bilo, i to do Crne Gore, znači, znaš, šta, Podgorica, možeš da puniš Zlatibor. A gde ste stajali da punite, na Zlatibor? Stajali smo na autoputu Miloš Veliki, jedno punjenje na pumpi, sljedeće je bilo Zlatibor i Podgorica, pa onda... A koliko traje punjenje? Sad ne znam ja sa tim brzim punjačima. To je bilo nešto, nismo pretjerano dugo stajali, možda 45 minuta, sat vremena, ali sve je bilo previše. Jer kažem ti, iz straha, ne znam kako, znaš, bilo je potrebno, mogli smo direktno do Podgorice da odemo sa, da kažemo, jednim rezervoarom. Misliš da je moguće? Da, i tamo imamo brzi punjač, tu može da se napuni i onda ideš dalje. Okej, sad si me oduševio. Znači ja sam 12 ciza, a? Da. Dobro.
Imaš već si iza, već si kao Već sam u minus. Dobro, ali ovo je prednost, ovo je kad je žensko u pitanju, onda je bolje da budem u minusu. Dobro. Ajde, baš ćemo da vidimo tvoje umeće na kartingu. U vožnji. S obzirom da nisi vozio. Da. Ajde, baš ćemo da čekam. Ja sam imala malu pauzu, sad ćemo malo to da Dobro, znači ti si već ovde domaća. Pa jesam. Ja sam s kartingom okej. Sad ćemo vidimo kakav si ti i kako nam je vreme, a vreme je savršeno za vožnju. Vreme je odlično. Nije staza mokra, juče je bila kiša. Znači da smo nešto pričali danas ili beše sutra, tako ste se zovili? Da. Dobro, zaobišli smo kišu, vozili smo kiši, nemamo baš neko iskustvo, klizali smo, kretali se. Tako da, ajde, ja dočekam, ajmo. Ajde. Ne znam što bi je danas bilo ovako naporno. Jesi živ? Majo, ovo je bilo super. Vratila si me u detinjstvo. Pa ti si me preteko jednom i opet si zamalo. Tako došlo? Au! Ja sam mislio da si malo izašla van. Hoćemo da katujemo. Au, čekaj. Opa! Čak mi je postalo i vruće. Jest, na kraju jest. Odlično. Au, bilo je dobro, a? Odlično, ne dobro, odlično. Hvala ti što si me svaka ti vratila. čast, brate. Ovo je odlično. Baš si dobro vozio. Misliš da je ispalo okej? Mislim da si sad super vozio. Ja sam se možda malo obrukala. Što si se obrukala? Ne znam, prošla si me jednom pa je zamalo opet. Nego se meni malo ovo sedište vraćalo nazad, ova klešta koja drže mehanizam nisu baš dobra pa mi je bežalo. Da ćemo vidimo koja su vremena. Bilo mi vremena, a? Da. Dobre, to. Pa naravno, što si mislio? Bez veze smo vozili. Ajde, baš da vidimo šta je. Ajde. Jeli, stvarno, ovo je baš se osjetio kao klinac. Eto da dolaziš češće, kad god si malo... Treba. Strašno, imam keca ispred ti, imaš? Šta ima? Užas. Aha. Idem ja, odjavit ću emisiju pre vremena. Baš si dobar, koji ti je najbrži? Najbrži krug ti je 54.044. A meni minut? Nije strašno, odlično si. Moguće, ja sam uvijek brža od onog koliko gostuje. Ako je tako bilo, ja sam onda prezadovoljan. Svaka ti čast, brate. A ovo bolje da ne gledam ovo. Ajde, zoomiraj samo. Ovu moju sramotu. Nabroj mi znakove sa slika koje sada sledi. Ovaj prvi je put do 100 km/h, ležeći policajac, skretanje u levo, mislim jedino za levo. Chevrolet Corvetta, za Corvettu valjda. Ovo je Saab, ovo je Acura, neka Honda, šta je to? CRZ Roadster. Koliko 1 kW ima konja? Da li znaš tu informaciju? 1,3, čini mi se da je tako nešto. Koja je najjača konjaža za vozače početnike? Oko 105. Sada, za 10 sekundi, nabroj što više brendova automobila. Vreme kreće sad. BMW, Mercedes, Audi, Volkswagen, Honda, Toyota, Mazda, Acura, Porsche, Maserati. To je to. Prešli smo 2 sekunde više. Koliko mi sporo radimo. Dobar si. Ivane, oduševio si nas vožnjom. Ovi znakovi nisu ni bili bitni, čuti, nemoj da lažeš. To su znakovi kraj puta. 51 sekunda, znači u životu nisam imala gori skor. Odlično. Ne znam šta se dešava, ali inače mi je ono, ispod.
ispod 50 sigurno, evo imamo već neko potezanje ovde. Pa normalno. Došli smo do tvog motora, ajde samo reci nekih par sitničica koje vi... Ne, ovo je Honda ADV 350. Baš je lep. Model za 24. godinu. Mislim da li to nešto znači ili ne, nemam pojma. Mislim da nisu ništa menjali, izašlo je možda pre 3-4 godine. Meni je idealna zato što je dovoljno snage, dovoljno je velik da može da poveze lepo, udobno, dvoje, prostor ispod, kofer pozadi. Kofer, izgleda baš dobro. Za međugradsku vožnju, kao što smo rekli, sasvim solidan motor. Meni je X-ADV, svi znaju ovi koji me prate da mi je X-ADV 750, on mi je kao veći motor od ovog, duplo jači. Ali zbog tog prostora, jer meni zbog snimanja je bitno da mogu kamere, sve da spustim, laptop, sve što mi treba. Sve ti ovde stane. Sve stane, kacige. Daj samo da vidim koliko prostora ima. Gde tebi stane kamera, oprema. Vidiš, evo. Ogromno. To je za kacigu. Ovo je sad trenutno neki pršak, ali imaš, znaš, vidiš, to su za dve jet kacige realno mogu da stanu i to 50 litara. Ovo je, mislim, i više nego dovoljno za sve što mi je meni potrebno. Baš da motor. A X-ADV nema toliko prostora ispod ove sedište. Da, on je onako malo više... On je već, da. Veći, ali kako se to kaže, sportski, ja nisam baš sad... Kao više adventure, eto. Adventure, da. I on je skuter, ali, znaš, ovo 350 kubika je sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno, da. I taj Per Honda, molim te mi reci zašto nisi uzao ovu novu? Pa malo mi je dizajn, eto ja od ove nove, baš ove nove, imam tog hibrida, da kažemo identičan je dizajn, ali malo mi je mlaka. Ona moja taj Per je bila baš kao Lambo, izlomljena, veliko krilo pozadi. Znam kako izgledaš. Meni je ova nova Strava, ali vidiš ti onda bolje vidiš te razlike jer si vozio. Da, ali su, mislim, identičan je motor, menjač. Mene je taj Per oduševila uživo kad sam je videla sad na sajmu. Taj Per je kao karting, to ti je to. Da, sedište, ono ludilo, Strava. Dobro, sviđa mi se što imaš i taj motoristički duh, iako na videima izgledaš sumireno, profesionalno, lagano, sve si onako izrecenzira kako treba, a ovamo na kartingu... Ovamo vatra. Ovo na kartingu, mogla sam da odem. Znači, strašno. Hvala ti puno što si odvojio vremena. Hvala tebi, drago mi je što si me vratila, kažem ti, u te mlade dane i sad si me naložila da dođem ovdje dobro vreme. Nemoj mene da zoveš dok se ja ne uvežem, znači ne znam šta mi je danas bilo. Nadam se da ste uživali, imali smo jednog ljubitelja automobila već deceniju je skoro na našoj sceni i baš mi je drago, podelili smo raznorazne iskustva. Svašta nešto poučno si rekao i pametno. Hvala tebi puno na pozivu. Nećemo da katujemo karting, ali ih vrlo rado. Bilo je super. Eto, lajkujte, subscribeujte, gledajte videe i pridružite se takođe kanalu Ivan Testostiron. Hot Heels YouTube kanal takođe. Vidimo se u nekom sledećem videu, pa možda recenziramo nešto skroz zajedno. Ćao ljudi! Ćao!